Nekako da upodem tajming za efektan izlazak na scenu, uvek izađem pre nego što se svetlo upale ili posle muzike, zato što sam potpuni degenerik. Ćao, ja sam Srđan Divčić, dobrodošli na još jedno veče komedije u komedi klubu Ben Akiba. Večeras veče improvizacije. Mi ćemo da vas pitamo nešto, vi ćete da zadajete. Imamo okvirno igre i onda u okviru tih igara mi izmišljamo odmah ovde na licu mesta, a vi utičete tamo što dajete ideje, menjate. Praktično ste reditelji večeras, je li to okej? Okay? Dosta velik pritisak na vama, jer vi ga platite kartu i onda vas maltretiramo da radite još ovde. Dakle, detektor laži je igra za koju nam treba i detektor laži. Ovog puta ga drži naš kolega Nemanjica iz Novog Sada. On je dosta dugo obučavan za taj težak zadatak. Dakle, igra je sledeća. Vi ćete da nam zadate sad neku dramsku scenu. Ivan i ja ćemo da nešto pričamo. Kada se Nemanjici, koji je detektor laži, ne svidi šta mi pričam, on će da viče promeni. I poslednje što sam rekao mora da promenim, jasno, potpuno. I onda budeš surfer, ti si... A šta ja da budem talas? Vidi, da bi on vikao promeni, neko mora da priča. Jer ako ja budem stao, a on viče promeni, ja mogu sve da šuštim jače. Dobro, on je surfer, daj šta ja da budem. Ja da budem Majkula. Vama baš nije jasan koncept da moram da pričam, jebi ga, ali neka. Bit ću Majkula koja priča, koga jebe. Zdravo. Kako ava, Majkula? Evo štuku slo. Ja sam Majkula. Promeni. Ej, nešta, ti ličiš burazeru, šta se radiš ovde? Došao sam malo da surfujem. Vidi kako peraje imam, onda ja plivam već meseci. Promeni. Gle kolika je ikulska kurčina. Bilo je dobro, te pojedem ili da te pokažem, ja rekao evo neki Japanci dolaze ti na prosu. Evo neki Kinezi dolaze da odnesu. Kako ide posao sad ono, ili jedeš ovi ljude? Prvo ti kažem, posao sam vegan. Promeni. Ima pečenjara jedna ovde sa strane, odem tamo nakrpam se jagnetine. Ja sam došao ovde jer sam čuo da ima jedna Ajkula koja priča i pravo ti kažem, ovaj... Promeni. Šta s time, Medović? Sljedeća igra je idemo na dejt. Sećate se onih kvizova, išlo to na trećem kanalu, Vojan Nedeljković ja mislim vodio, kad se tri neka morona prijave za kviz da traže svoju srodnu dušu. Sećaš se ti, jel si učestvovao? I onda ga odvoje paralelom od neke sirotice i onda ona na osnovu odgovora njihovih bira s kim će dođe na produženi vikend na Zlatibor. A naravno, pošto nam treba devojka, to će biti Jelena Radanović, molim vas aplauz za Jelenu Radanović, pa će da dođe posle na čar. Da, ona ne smije da čuje šta ćemo mi da budemo. Mi ćemo biti tri različita lika. Ono što nam treba je da nam vi zadate koji ćemo likovi biti. Dakle, zaboravni dementni konobar, imamo ovčicu, koja je influencer koji muca. Ja sam gluvi mađioničar. Uvedite Jelenu. Dobro večer. Prvo pitanje, gde biste me odveli na prvi dejt? Ja bih te odveo kod mene u restorančić i onda bismo seli, naručili bi Coca-Colu, malo bismo popričali, posle bi ti donao to pivo. Dečko, izvini, gde bismo išli na prvi dejt? Prvi! Dejt! Idu u pičku, mate, dejt! Da, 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 pazi. Tadaaa! Tu! Da. I onda bi ti našao dinar iz uva. I onda bi ti našao još jedan dinar iz uva dok ne nažickamo za večeru. Propa. Jesi rekla nešto? Hvala! Lava, big lava, da. Da li bi me? Bite, bite! Bite. Roditeljima upoznao. A, nemam, pretesterio, nisam znao da vratim, nije mi ga. Kako bi opisao seks sa tobom? O, imam čarobni štapić. Ti si Jovana, ja sam Stefan, vi imate zvonce, ti Stefan ne zvoniš kad ja zeznem, ali ćeš da se nasviraš, prijatelj. Jel vidi džentlmena? Dobar, dobar. Nadam se da sve tako jede. Mama, pa su zakiva. Ja još vratim, nakrekam ih pojede. Ajde, zakiva još nešto, mladi čovjek. Ja radim ovde u firmi na poslu, a ti? Ja to koji godinu, ja to koji godinu. Pa mi gledaš u taj pasulj. O, ljud, posla, ovo, kako... Kaže, daš onu staru, ljud, pasulj. Ne jede ljuta. Ne jede ljuta, što sama dobra, majka. Dono je od kuće, dono je od kuće. Našao ja kod kontejnera, jer radim na minimalno.
valcu, već ne prijavljem. Prvo ti kažem, ima... Ja sam vlasnik firme. Ovaj gospodin, on je vlasnik nečega, možda moga srca. E, dobro je se zvonilo, usreću se. Da li bi skratila radno vreme da ti pokažem? A ti sranje što sam došao bajsom? Mojima... Jel ti sranje na konju sam došao? E, a ti glupo što živim u Borči? Kakva Borča, veseledra! Kao u Đerici sam, ali u centru sam u Đerici! Saznali smo nešto o Stefanu i Aleksandri, sad nam treba mesto gdje bi mogli da se sretnu. Crkva! Jesmo svi, mojmo na engleskom da idemo? Joj, što se dereš? Pusti popa, znaš kako lepo peva. Viči ti još malo kako imaš zvonak glas, jaoj, samo malo autotunovala bi te, znaš. E, pa čao, čao. Ćao, e, gledam ovog popa što mi liči na Bubu Korelija, mami. Jesi zvonila? Zvonila je. Vidi popa, ni na šta me liči. Ja sam Aleksandra. Ja sam Stefan. Jel često izlaziš ovdje? Ovdje, da. Ja sam stavno. Ali više volim... Ja... Sam satanista u principu. Ja uglavnom crta pentagrame po groblju i prskam se kozijom krvlju, ali danas u svetu crku ne znam kvi mi kurac bio. Slušaš ti muža, ili ja tebe pitam? Ja slušaš ti ženu? U Kočagin pogotovo idem. Batam, ne idem u Kočagin, idem u... Ona moja. U Spas. Ja izlazim samo u Akibu. Kako tamo ima jedan... A čime se ti baviš ovako, inače, osim što izlaziš ovdje? Ja radim u advokatskoj kancelariji. Opa. Ne samo opa, nego se mi pripravim. Da, ja pripravljam tamo čaj, kafu, što... Ja držim tu kancelariju u malom prstu. Ja, evo, sad jutku sam radila poslednje. Kad kažeš radila jutku, u kom smislu? Jutka? Divan čovjek, da. Što to govorio? Znači ja mu šaljem 500 poruka ni na jednu na jednu, ja njemu šaljem jutka. Možeš mozak da mi na grudi, da? Imaš pa neće mozak na grudi, da? Zato i nemaš devojku družiti. Dakle, ovako ćemo. Dajte nam jednog pevača popularnog. Zdravko Čolić. Dajte nam jedan ženski lik iz bajki. Srvenka pa. I dajte neku situaciju gdje bi se teško sreli Zdravko Čolić i Crvenka pa. Zdravko Čolić i Crvenka pa kod zubare. Jednom davno bio jedan čovjek koji se zvao Zdravko Čolić. Zdravka Čolić je boleo zub, ali se razmišljao da li da ode kod Crvenka pa. Ili možda ipak kod zubara, pošto zubar služi za zube, a Crvenka pa. Ne služi. I kaže, ja bih primatel, ja ću ipak da odem kod zubara. Ali prvo moram da svratim kod moje prijateljice. Kristine! Preskočit ću Kristine, idem pravo kod zubara. Dolazi Zdravko kod zubara, kad ono u zubarovoj odeždi... Vuk. Drašković. Kaže čola Vuku, ao Vuče, pusti modu. A on kaže, dobro. I pusti modu. I kaže njemu Zdravko, slušaj, imam problem sa zubom. Ubija me sekutići, ne znam zašto. Sekutići? Kaže Vuk. Odakle tebi Zdravko sa 100 godina sekutići? Pa kupio u Italiji povoljno. A za to vreme Crvenka pa ble ispred ordinacije, nema pojma šta se desava unutra, jebi ga, bajka se zove po njoj, ali ono kolu kurac neće da uđe unutra jer se... I tako boli kurac Crvenka pa ispred. I u to ulazi Crvenka pica na vrata. I kaže, slušaj Vuče, jebem ti lebac. Krvavi u pičku. Jer je ušla s njim i Zorica Marković. Vuče, mamu ti jebem krvavu pičku, ja raspalo. Jel nećeš Zdravku se hutić da popravi? Onda nam trebaju dve ženske torbe, da nam dame dozvole da mi čeprkamo po njima i da izlačimo stvari i da pokazujemo. Dakle ovako, mi smo dobri ili loši momci, to će odabrati Andreja. Andreja, da li ćemo biti dobri ili loši momci? Loši, hvala Andreja. Ubijanje butika. Znate? Kaži. Evo ga butika. Ćemo da pljačkamo. Ajde. Znaš šta smo pomjeli odavate. Ajde, kaži. Opa. Brate, mili,
A ti već imaš minđuše, brate. To sam dečko prošli put. Ili su udici, ili su minđuše, da smo deca ni krenuli. Vidi, ali ja imam ključ od budi. Onda ne moram ga pljačka. I ja puno pare ko budala, ako ne budu dali da pljačka. Ali ako dođe do frke, sva sreća da imam ovo. Šta je to? To su se kutići Zdravka Čolovića.